Veliki pozdrav svima od Miroslava. Ponedjeljak je danas 5. april. Jučer je onako bilo je dosta onako i kišovito, lošije vrijeme, pa nisam išao u šetnju i oko jezera, tako da vam se nisam ni javljao. I sada pravo da vam kažem, razmišljam o tome da uopšte, što kaže, da vam se javim, da čujete šta imam da vam kažem, da vam prenesem uvek nešto novo. Ali kao da gubim polako volju, kao da ne vidim poentu, ne vidim svrhu tome, zato što da biste ono se probudili, osvestili, progledali, da će to ipak da zavisi od vas samih, da učitelj je tu da vam otvori vrata, ali vi morate napraviti prvi korak. I ono, kao da sam se umorio sa pričom, sa ponavljanjem, ali velika većina ljudi gleda, ne vidi, jel? Sluša, ne čuje. A svi mi imamo pogled na svet, i svo ovo dešavanje potiče iz našeg uma, iz nas samih. I kada se mi budemo promenili, kada mi budemo drugačiji, bolji, progledali, promenit će se i taj svet. Pa tako kažu i i ovo što nam se dešava kao sa našom vlašću, sa našom vladom. I zašto je neko takav i kakvi su oni? Zato što smo mi takvi. Kada se kolektivno mi svi budemo promenili, promenit će se i ponašanje. Ne kažem ono, sorry, mi imamo neku naviku pa govorimo vlast kao da oni vladaju nama. Trenutno je tako, ali to ne bi trebalo da bude tako. Oni su samo naši zaposlenici, jel? Međutim, nažalost, živjeli smo u nekoj, učili su nas prošlih nekoliko decenija o demokratiji, slobodi izbora, pravo glasa, i gdje smo mi u stvari mislili da imamo tu neku slobodu, a nažalost ipak moramo to da prihvatimo, da postoje vladari, postoje robovi. Ali postoje robovi zato što smo to mi dozvolili, da im budemo robovi. Kada mi budemo svemu rekli dosta, kada mi, da kažemo, ne budemo gledali TV, jel? Možeš ti da nam puštaš ne za kakve programe, ali nas to ne tangira, ne dotiče. Možeš, ne znam, prodavati drogu na svakom čašku, ali ako nemaš kome prodati, nećeš napraviti biznis. Tako je sa svime. Znači, ono, moramo sami od sebe pođi. I naravno, sva ova dešavanja koja su i oko nas, pa ne samo u zemlji, a tako i vani, da vam ne prepričavam sve to, sve vam je dostupno, sve to možda pogledate i sami. I sami da donosite zaključak, pa kao i s ovim bockama, jel? Da li ste za bockke, niste za bockke. Hoćete li to da primite ili nećete? Baš sam komentarisao juče. Znači, kada kupimo neki uređaj, jel? Da bimo neku garanciju. Ja kada prodam svoje grejno telo i dogodi se da se pokvarilo, da se oštetilo, da dao sam garanciju, pa sam u obavezi da
zamenim, nadoknadim. Tako? I kako biste onda, kako onda u stvari pristajete na te bocke gde niko ne garantuje za posljedice i vašu bezbednost, za vaš život, gdje još sami potpisujete to. Potpisujete na svoju odgovornost. Veoma dobro razmislite da li vam neko želi dobro ili loše. A rekao bih ovo kada nemam, što kaže, para, u apoteci ne mogu da dobim ni običan aspirin, jel, nikakav njihov proizvod ne mogu dobiti bez para. A sa druge strane, nešto što ipak košta mnogo više, neko želi to da mi da gratis. I to ne jednom godišnje, nego sad će to da bude i više puta, i 2-3 puta godišnje. Mi smo ipak kreatori i svojim nekim pogledom, svojom percepcijom kreiramo taj svet oko nas. I kada se stvarno popravimo, kada budemo bolji od prethodnog juče, tada će i svet da izgleda lepše. Eto, prošao sam da vam okrenem ovamo gde je jezero. I kada izađete vani, osluškujte. Pogledajte sve oko sebe. Svaki list, crkut ptica, mrava koji hoda po dole. Čujte neku reč. Pogledajte kad je neko prošao kolima. Ili šta god, zapažajte, skenirajte. Upijajte. Budite svestrani. I sve to gledajte sa ljubavlju. Sve to gledajte sa ljubavlju. I onda kada... Onda ćete ne samo voleti sebe, nego ćete moći voleti sve oko vas. Samo ljubav će nas spasiti, niko drugi, ništa drugo. Eto, toliko od mrsnog časa.